Eto, Nikola, kako si zadovoljan svojom sezonom letnjom? Pa, bilo je dobro, moglo i bolje. Koji su najveći uspesi koji si ostvario? Pa, najveći uspesi su igrao sam finale vojvođanskog turnira letnjeg. Osvojio sam vojvođanskog jedan... prvenstva? Da, da. Osvojio sam jedan turnir, odigrao sam par... Koji? U Beogradu, treće kategorije. Odigrao sam par polufinala i... uzeo sam nekih 50 poena na etinim turnirima. Dobro, dobro. Uroše, a tvoja sezona kako se... Uzeo sam 30-ak bodova na etinim. A ovako u Srbiji šta smatraš najvećim? Igrao sam polufinale i imam dosta četvrtfinala. Dobro, znači bio si konstantan, da, da, da. Malo je nedostajalo možda za još neku stepenicu, ali... Dobro, ima vremena. A planovi kakvi su za ovu zimu i tako, za sledeću godinu? Pa, na zimu ću da... Vi ste 2002. obojica, ali tako? Da, da, da. Pa za zimu ću sad više da se sprejim dok nema turnira, pa kad izađemo na letnju sezonu, igraću više međunarodnih turnira, pokušat ću više tu da se probijem nego ovi kod nas turniri, ali igraću najvažnije turnire u Srbiji. Znači državno i tako? Državno i prva kategorija. A ti, Uroše? Pa preko zime ću gledati da spremim fizički, a preko letnje sezone da igram što više međunarodnih turnira. Dobro, a kažeš da se spremiš fizički, imate li kondiciju u okviru kluba ili kako je to organizovano? Da, kondicija kao većina trenera kod istog trenera i... Znači ima zacrtan program i to. Da, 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 šta se radi. Dobro, a kakvi su uslovi u klubu? Kako ste zadovoljni? Da li se družite? Da li, kakve su utisci o klubu? Pa dobri su, družimo se, imamo i rođendane ovde, pravimo. Jel se družite i van tenisa? Kako? Da, da, da. Dobro. Eto, hvala vam puno, želim vam puno uspeha u sledećoj sezoni.